Razlike, to pored. Marko, da li mogu ja da ti se obratim? Marko, molim. Ja se izvinjavam, a sačekaj. Alo, ja ispadam Indijana, šta se ja pravdam, bre? Ali ti si u pravu, jebote, šta se pravdaš koji... Sačekaj. Alo, u pravu sam za ove ljude ovde, te. Mora da objasnim neke stvari. Naravno, jesu. Ako ne shvata, nemaš potrebno... Evo, ja ću... Alo, ne objašnjam njoj, bre. Molim te. Jel mogu samo ja da završim još jednom? Marko, izvini, molim te, ako nije problem ja da se obratim. Krunička je, ako me ne prepoznaš glas. Dobroveče svim novinarima, dobroveče svim gledalcima. Ja sam baš bila tu u krevetu, ležala sam, nije mi bilo dobro kada je ona plakala i kada je ona zapomagala. Da, ja mislim da je Mina ležala pored nje. Vezano za to da je loše, da ne može da veruje da je on nije prišao, a da je sedeo sa Kijom. To je 10 ili 20 puta ponovila. Dakle, njoj nije bilo bitno da li je ona loše ili da li je ona bolesna, već da li se ovaj da li je on seo dečko ovdje u majmunskom modelu, a Kija je 8 metara pored njega. Pored toga sam ja rekla da više prekine da izigrava žrtvu i da više prekine da na taj način, to je pogrešan način, da na pogrešan način pokušava da ga pridobije, da pokušava da pridobije njegovu pažnju, gdje on prije